Sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava, iz različitih krajeva Srbije, zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija, odlučit će one same međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje i nagrada od 100.000 dinara, a kome će pripasti saznaćemo u poslednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima, po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Kuhinja moga kraja. Svojevrsna gastroavantura uverit će vas da je zaista tako. Naše dame raspoloženo nastavljaju istraživanje novih krajeva Srbije, njene kulture, običaja i naravno kuhinje, a današnja destinacija će im biti prava poslastica. To je odstupnica bila za moje roditelje, za godišnje odmore, za vikende, za dolaske sa prijateljima. I onda je krenulo posle onog nesrećnog rata koji smo svi preživjeli i posledice osjećali ovako ili onako i dan danas i naša deca. Jednostavno, pronaći svoj mir, pronaći kutak. Zdravstveni problemi uzrokovani stresom, brzim gradskim životom i borbom za egzistenciju Lidiju su naterali da promeni ne samo navike, već i životnu sredinu. Dođete u situaciju da vam da puknete od posla. Uvek sam radila privatan posao, nikad ne sam radila ni u jednoj firmi. I jednostavno, previše stresa, previše rada,
Opet kad pominjem taj nesrećni rat, taj Koksaki virus koji jednostavno oslabi organizam, smanji snagu srčanog mišića na neki minimum. I onda nemate izbor, ili čekate sledeći, ili morate promeniti svoj život. Rešena da se bori i oporavi, Lidija je uradila upravo to, a Vlasina je bila logičan izbor. Doživljavala sam to uvek kao neku drugu kuću i to je praktično, meni nije bilo preseljenje i neki odlazak, jednostavno samo idem na neko drugo mesto. Hrabra i otresita, Lidija je, sa ponosom ističe, u svakom trenutku imala podršku porodice, sada pokojnog supruga Zorana i kćerki, Jelene i Milene. Naravno, kad imate podršku iz kuće, pokojnog supruga, dece, onda je to bilo mnogo, mnogo lakše. Od Zorana se 2010. 4 godine pre njegove smrti razvela, a ćerke, iako žive Jelena u Beogradu, Milena sa sinom u Leskovcu, mami su najznačajniji vetar u leđa i najbolji poslovni saradnici. Kad vam deca pridodaju volju za sve ono što radite, onda dobijete krila. Pošto je našla svoj mir i ponovo se skućila, domaćica je zajedno sa suprugom i ćerkama odlučila da od skromne porodične vikendice napravi nešto više. Od nečega se treba živjeti, šta krenuti, mislim. Sada je mnogo lepo i lako pričati o turizmu i o razvoju turizma i o tom seoskom turizmu. Pre 15 godina vas niko nije ni pitao da prespava u ovoj kući ili jedva poneko, a kamoli da vi imate sezonu, pa predsezonu, pa postsezonu, pa zimu. Mislim, to je bilo prosto neverovatno. Ispod letnje kuhinje, omiljene gostima, ovo besprekorno sređeno domaćinstvo krasi lepo uređeni travnjak sa ležaljkama. Lidiji najdraži kutak za odmor i popodnevnu kaficu sa prijateljicama. Pored zelenila, Lidija sa posebnom pažnjom održava raznovrsno, raznobojno cveće. I zaista, čini se da u ovom domaćinstvu svega ima, samo... Tu muškaraca nema. Vlasinski vrtovi su prosto ženska priča. Svesna da je ona ta koja prva mora da potegne, odlično se snalazi i u takozvanim muškim poslovima. Do prvog majstora vam je ovde 30 km, Surdulica je najbliža opština. Dok ja odem po majstora da mi popravi vodokotlić, ja ću to uraditi sama. Mnogo toga znam da uradim sama i da vam kažem, ponosna sam na takve stvari. Koliko god da neke žene oponiraju, to nisu muški poslovi, to su jednostavno poslovi održavanja koje sam morala prihvatiti. Što se mora, nije teško, mada Lidija ne krije da je... Kao i sve žene, želela da budem princeza, međutim, život me je poslao na neku drugu stranu. A na toj drugoj strani, ona je naučila da se prvenstveno oslanja sama na sebe i uspešno nosi sa svim izazovima koje život postavlja pred nju. Prosto vas natera život da navučete sebi obaveze i da preuzmete inicijativu, jer opstanak i egzistencija cele porodice moraju zavisiti od nekoga. Bila sam prinuđena da ceo život, maltene ceo život, donosim sama odluke i sama ih sprovodim. Potpuno posvećena domaćinstvu, Lidija otkriva da to što su posao i kuća na istom mestu ima svojih mana, ali i prednosti. Jedina je privilegija što ne idete na posao, nego kad ustanete vi ste odmah na poslu, a i ležete sa poslom. To je benefit u jednu ruku, ali i jedna obaveza. Ne možete otići s posla pa baš me briga, nego ste u poslu kad god ste u kući, a u kući sam 24 sata. Umesto buke automobila, na Vlasini su za buđenje zadužene ptičice i šum breza, a jezero svojom posebnom lepotom privlači pažnju kako meštana, tako i putnika namernika. Prebogato ribom, pravi je raj za pecaroše. Ipak, kupanje je samo za hrabre. Ovo jezero nije za kupanje. Ja sam rađe za šum. Šuma je ipak nešto gde se uvek vraća. A u šumama Vlasine čudesan biljni i životinski svet, kojim, zna se, caruje bela breza. Zanimljiva je breza zato što od breze se koristi praktično sve. Koristi se cvet i list za čaj, dobar je diuretik, koristi se kod upale mokraćnih kanala. Koru od breze koriste Skandinavci, koriste Rusi, prave takozvani birštar ili katran od breze koji je izuzetno lekovit. Od breze se koristi naravno i samo stablo ili kao ogrev, a od furnira breze se prave najbolji skejtovi na svetu.
Oduševljena bogatim vlasinskim šumama, Lidija je bila spremna da uči i nauči sve da bi živela u skladu sa prirodom. Ali i da je iskoristi na pravi način, pa otkriva da breze, lepe, zdrave i lekovite, daju isto takvu vodu. Obično je to kraj marta, početak aprila, kada je stablo breze puno sokova koje je potrebno lišću i cvetu drveta. Tada smo mi lopovi koji ukrademo pomalo od breze njen sok. Zabušimo ručnom burgijom jedno udubljenje, postavimo crevo, balon ili flašu. Tu kap po kap ide tečnost koja je vodena, koja ima dosta šećera, koja je puna minerala i mikroelemenata. Pored vode, ovo po mnogo čemu posebno drvo krije još neke tajne. Tajne koje je Lidija, posvetivši se ozbiljnom istraživanju, a posebno su je privukle gljive kojih ovde takođe ima, uspela da otkrije. Ovo je najveće blago Vlasine i najveći nalaz koji sam pronašla. Jedna od najpoznatijih gljiva koja se koriste u medicinske svrhe, zove se čaga ili po latinski Inonotus oblicus. Pretpostavlja se da je čaga došla na Vlasinu zbog mikroklime koja joj odgovara, naravno podzemnim putem, jer čaga raste iz samog srca breze. Izgledom sibirska čaga, kako je uglavnom zovu, podseća na ugljenisanu koru drveta, crne boje i nepravilnog reljefastog oblika. Cenjena je od davnina, a na Balkanu je, osim na Vlasini, nema. Ova gljiva je retkost na Vlasini. Ne bere se na kilogram, bere se na komad. Par komada dnevno i moj ulov je sasvim zadovoljavajući. Lekovita svojstva čage Lidija i dalje predano izučava. Ali to nije jedino zbog čega gotovo svakodnevno odlazi u šumu. Ako ste došli na Vlasinu, a niste brali borovnice, džaba ste dolazili. Prosto treba osetiti taj kontakt na dlanu borovnice i taj plavi jezik koji ona ostavlja od tanina koje ima u sebi. Neko voće je došlo i prošlo kroz ovu zemlju, bilo u modi, pa nije, borovnica je ostala. Uz njih domaćica u omiljeno šumsko voće ubraja i maline. Na Vlasini je ostala ova, prava, sitna, malecna malina, rozikaste do crvene boje. To je ono što su Rimljani rasuli po celom carstvu. Kako se iz šume ne vraća praznih ruku, Lidija je donela i u dvorištu zasadila drvo zdravlja. Kako je u starogermanskoj mitologiji bila poznata jarebika, koja je svoje mesto našla i u jednoj od najpoznatijih ruskih pesama. Sve što nađem lepo i zanimljivo, donesem i šume. Donela sam i, kako na ovaj narod kaže ovde, smrgljiku. Poznatija je kao jarebika, vrsta je sorbusa. Od nje se sprema divan jedan recept u svim elitnim restoranima sveta, ovčetina sa rovanom. Tako i zovu Skandinavci, Englezi, prave rovan berry jelly, odnosno žele od ove biljke. Poznatija je kao jarebika i o njoj je opevana u jednoj od najlepših ruskih pesama, Rjabinuška. Pesma otprilike ide ovako. O Rjabina... drvetu, rjabinuška, jarebika ili rjabinuška ima bele cvetove. Bela je kao put te mlade rjabinuške, a otrovna je dok ne sazri, sa prvim razevima postaje crvena, imamo je na Vlasini, raste na planini.
Zajedno sa životnim navikama i mestom prebivališta, ova šumska dama, kako sama sebe u šali zna da nazove, je promenila i način ishrane, pa će, u skladu sa tim, svoje nove drugarice dočekati zdravom, ukusnom i podrazumeva se iz prirode zakuskom. Kad žene pristignu, poslužit ćemo ih proizvodima, odnosno domaćom kuhinjom, šta sve možemo napraviti od koprive. Naravno, dobit će i brezinu vodu uz to. Veseli kombi već krivuda putem koji vodi do jezera, na čijoj obali Lidija i njena drugarica Jasna postavljaju sto sa lepo aranžiranim zalogajčićima od koprive. A gde je kopriva, tu je jednako zdrava Heljda. Kao što je i red kafica za dobrodošlicu, koju je domaćica zakuvala tik pred dolazak svojih drugarica, i predivan ambijent da upotpuni utisak. Složi tu lepo. Evo, izvoli. To je u redu, samo da te vidim. Izgledaš super. Isto kao i ti, draga. Vrh, sve nam je tu, kopriva, stajl je tu. Da. Ako prođemo, prošli smo, ako ne... Idemo dalje, kažemo. Drugarice nove, drugarice stare. Ajmo. Jedva čekam da ih upoznam. Idemo. Idemo, da. Lidija i Jasmina su na poziciji, a šumskim puteljkom pristižu i nasmejane gošće. Ćao, dobrodošle na Vlasinu. Bolje te našle. I ovo je moj dom, bez obzira što je šuma i voda. E, lepo ti izgleda ovo. Predivno je, čisto, vazduh je divan, stalno neki vetrić. Jednostavno stvara jednu dobru energiju i pojačava dobro raspoloženje. To je prirodni ambijent koji je Bog dao i to ne može da mi stavljamo ocene na to. Fenomenalno. Jasmina i ja smo vam pripremile nešto od koprive, u stvari sve vam je od koprive. Jel ovo tvoja kopriva žari, da pazimo kako jedemo? Samo malkice! Neće, šalim se, izvolite. Ako vam se svidi, nema malo. A, pa sve, ovo sve treba se pojede, pa idemo dalje. Šta ćemo prvo? Domaćice za pohvalu, pa takve i gošće. Krenule su redom, pa oko stola valja sve probati. Ovde nam opao pritisak, ali porasta apetit. Koprivu sam doživljavala samo nešto kao nešto ružno, nešto što me žari, ili kad dobijem koprivnjač od nekih ljudi. Sve je prelepo, ali pita od koprive posebna. Zuzana, želela bi da probati i brezinu vodu. Evo, sad ću sve da probam. Ovo neću sipati mnogo. Ovo se koristi s proleć rano za detoksikaciju organizma. Vraća mladost, ne? Nego što? Meni si trebala puno čašu. Podmladila sam se od brezine vode i od ovog ambijenta i sve je fenomenalno, jako lepo. Zamezile su kako dolikuje, od svega pomalo. Dobro, pomalo više, ipak su sa puta. Pa im je Lidija sipala kaficu i pozvala u pomoć Novicu, prvog čoveka čuvarske službe, predela izuzetnih odlika Vlasina, koji će ih povesti u obilazak. Čuvate li dobro našu Lidiju? Lidija je naš poseban prijatelj i stalno smo u nekoj akciji, u druženju. Posebno je Lidija zadužena za istraživanje Vlasine. Sada ću vas ja prepustiti Novici i rendžerima, a Jasmina i ja idemo da kuvamo ručak. Novica je spreman, domaćici se žuri u kuhinju, ali Zuzana i ostale takmičarke nisu još završile. Drage dame, izvolite na jednu ložu katamarano. Hvala. Hvala. Samo kafu da popijem. Vojvođanka je to. Slavka je završila prva, pa je stigla i šoljicu da okrene, otkrivajući Džemini tajne ove u Srbiji rasprostranjene navike. Sudeći po osmesima, učiteljica je zaključila da će sve one uživati u današnjem danu. Vlasinsko jezero je već na prvi pogled osvojilo dame koje zadovoljno kreću na vožnju katamaranom.
sada pod budnim okom rendžera Novice, a Lidija se na brzaka presvukla u radnu uniformu i već je u kuhinji. Prvo što ću krenuti da spremim je desert. Naravno, zato što mi treba malo više vremena, a iznenadiću ih desertom koji se zove šumska priča. Zato što je dobar deo namirnica i šume. Šumska priča se pravi tako što najpre startujemo sa standardnim domaćim biskvitom koji sve domaćice znaju. Istina, dobro poznati sve po četiri recept. 4 jajeta, 4 kašike šećera i isto toliko brašna. Jaja i šećer u činiju, mikser u ruku. I negde posle 4 minuta smesa je spremna za brašno. Brašno se dodaje postepeno i meša drvenom kašikom. Sve po PS-u. Meša Lidija i otkriva da su u njenoj porodici svi dobro kuvali. Od prabake preko bake i majke do oca koji je nekada bio poznati leskovački ugostitelj. Davno, u prošlom veku, 1966, ostvorio svoj privatni posao i to su se tad zvale kafane. Tamo sam naučila taj zanat, tako da me taj porodični nadimak gušter prati i dan danas. Gušter bila, ozbiljna domaćica postala. Lidija je dobrano umutila testo koje se iz činije seli u tepsiju, a tepsija će u rernu. Dok Lidija u kuhinji nastavlja pripremu ručka, na jezeru dame uživaju. Prva stanica je svojevrsna turistička atrakcija, takozvani Hadži Zamfirov Vletnjikovac, gde ih dočekuju mitke i koštana. Ja sam čitala knjigu Koštana i znala sam o čemu se radi i mnogo mi se dopalo. Samog u noć čujem i u san snujem. A pesma je moja golema, kako majka sina imala, rnila, čuvala, dan i noć sam u nje gledala. Što na sina duša ziskala, sve majka davala. A sin, bolan. Zdrav sam, a bolan. Bolan od samoga sebe. Bolan što sam živ. Bolan od kako sam se rodija. Od kako sam na ovaj svet progledaja. Od tad sam bolan. Beše nekad mitki i koštana. I dok se na izletu dame vraćaju u prošlost, u kuhinji Lidija sada uz Jasninu pomoć počinje pripremu predjela adekvatno nazvanog meze iz gradinu. Ne iz gradine, već iz gradinu. Po vlasinski. Gradina je bašta, po vlasinski ili po šopski, i to je sve ono što nađemo u dvorištu, odnosno u našoj bašti. Domaćice su sve našle u bašti, pa i pečenicu. Pa nismo baša, ali je uvek stoji tamo gde se suši meso i zovu se sušenice. Znači, mi smo jedan komad dobre sušenice spremili za ovde. E, tako već može. Šalu na stranu. Po namirnicama u predjelu će biti svega. A prvi na redu je šopski krompir koji je vredna pomoćnica već obarila. Par minuta u kipućoj vodi i to je to. To je praktično recept koji pravite od onoga što se nađe u kući. Jasna pasira krompir. Lidija secka sušenicu. Prebacuje je u šerpicu u koju će sada da uskoči i paradajz koji domaćica brzo i vešto secka. Profesionalac. Je li gotova, Jasmina? Da, da. Ajmo malo da staviš paradajz. Sad to samo lepo da se ishomogenizuje. Da. Možeš i kašikom. Naređenje, izvršenje. Pomoćnica meša, a glavno komandujuća priprema sir. Jasmina, gotovo? Jeste, jeste. Ajmo sad malo sira. Da. Idemo sirac. Tu će nam trebati sad još malo bosiljka i možeš jedno par jaja. 3 jaja možeš staviti, tu znaš da je to količina neka koja je u standardu. Krompir baren, šunka sušena, paradajz iz bašte, sir, bosiljak 3 jajeta, začini po ukusu, malo ulja,
i šopski krompir može na pečenje. Još malo soli. Još pola kašičice i to će biti taman kako treba. Ajde sad probaj i ti. Dobre. Koliko se ono beše peklo? Pa znaš šta, ovde neće trebati više od 20 minuta. Pečemo je kao što koliko bi pekli za pečenu makaronu, klasiko. Da, jedva čekam da to probamo. Da, pa zato što su sve boje na svom mestu i to izgleda fenomenalno. Prava gradina, prava gradina. Bravo, Dragan. Yes. Bravo. Da izgleda ukusno, izgleda. Domaćice su šopski krompir spakovale u rernu, jedna drugoj čestitale na dobro obavljenom poslu, a na drugoj strani, u Letnjikovcu, kraj 19. veka. I Mitketova žal za mladost. Pojte, puštite si glas. Iskam da čujem vaš mlad, čist glas. Gledala sam predstavu, a i ovi su mi bili božanstveni. I šopski krompir, koji će, kao i salata, sada malo da se hladi. Ništa manje zabavno nije ni damama koje se trude da svaki trenutak zabeleže svojim telefonima. Razumljivo, Vlasinsko jezero je zaista kao sa razglednice. Vozila sam se na Ohridskom, na Vlasinskom jezeru ne i plašim se. Plašim se te vožnje. Vozila sam se Bosforom kad sam bila u Istanbulu. I tako da mi nije bilo nepoznato i baš mi je bilo prelepo. Plovidba raspoložene gošće dalje vodi ka čuvenim Tresetnim ostrvima.
Jasmina je otišla lagano da se presvuče, budući da će ih ona i služiti, a Lidija nastavlja pripremu deserta. Biskvit je pečen i prohlađen. Na redu je fil, a u filu... Vlasina je puna borovnica i šumskih jagoda, pa ćemo od tog voća i spremati. Voće u šerpicu, šerpice na ringlu. Samo vodimo računa da nam ne zagori u startu, inače nema dodavanja vode, ne dodajemo ništa. Samo sačekamo da se to lagano ukrčka, da popucaju opne od borovnica i onda idemo dalje. Pošto se šumsko voće ukrčka, dodamo nešto od zgušnjivača. Može biti puding, može biti gustin, može biti želatin, po volji. Ne treba toga nešto mnogo, ne treba ni preterivati, prosto da se ne pokvari šumska priča. Puding, voćkice, malo šećera, isto toliko cimeta i šumska priča se uskoro završava. Sad ovo lepo stavljamo preko ove korice, patišpanja, biskvita i ide na još jedno hlađenje. Tamo gde se završila šumska, počela je priča o fenomenu Vlasinskog jezera. Tresetne galije predstavljaju jedinstveni fenomen i zaštitni su znak ovog jezera. Prirodi je bilo potrebno 5000 godina da stvori naslage treseta koje su se, prilikom punjenja Vlasinskog jezera, odvojile od dna i isplovile na površinu vode. To je jedan prirodni fenomen i ponovno što je najpoznatija vlasina. Taj treset je debljine od pola metra do 2,5 metra. Breze i vrbe koje rastu na nekima od njih služe kao jedra, pa ova neobična ostrva pri visokom vodostaju plutaju po jezeru u zavisnosti od jačine i pravca vetra. Plašila sam se da se stanem na tom tresetnom ostrvu, pošto sam lagana ne bi propala. Htjela sam i da opipam taj deo, nisu mi dozvolili. Ova ostrva su stanište rosulje, mesožderke koja guta insekte. To je posebna atrakcija za botaničare i samo njima je, radi istraživanja, dozvoljen boravak na ostrvima. Na Vlasini je zabeleženo 125 vrsta ptica. Od toga je najpoznatija patka njorka, zatim jedna ptica koja se zove prdavac ili kreks kreks, koja je zaštićena i na svetskom nivou. Na zaštićenom dobru, predala izuzetnih odlika Vlasina, se nalazi najveća gnezdeća kolonija kormorana. Gnezde se velika bela čaplja, mala bela čaplja, siva čaplja. U jezeru ima registrovano 18 vrsta riba. Ekskurzija je bila nezaboravna. Bilo je fenomenalno.
Duvan Čvarac. Iako izgleda spremno, nije još. Sledi završni potez, a to je jaje. Na ovu porciju za ove moje drugarice dodajem po jedno jaje. Žumance se samo malkice razlije. Za to koristimo viljušku. E, sad je spremno. Šopsko sirenje u revni, grilujemo svinjski file i pripremamo sos od vrganja. Prvo sos. Pravit ćemo miks mariniranih i suvih vrganja. Na malo maslaca, par kašika brašna. I sačekamo da se brašno uprži. A dok se to ne uprži, Lidija rehidrira vrganje. Suvi samleveni vrganj ili brašno od vrganja stavljamo u mlako mleko. Stavit ćemo dve kašike. Da vrganj nabubri i da povrati svoju aromu. Ako želimo pravu aromu vrganja, moramo ih rehidrirati. To su te male tajne velikih majstora kuhinje. Lidija uprženom maslacu dodaje rehidrirane vrganje, vraća ih na vatru i dodaje začine, sve držeći se maminog recepta. Sad ćemo ovaj sos dodati seckane vrganje, da imamo i taj vizuelni užitak preliva svinjskog filea. Naravno, ovo je po receptu moje mame. Koliko na mama Veru koja živi u Leskovcu, Lidija ne propušta priliku da podvuče koliko je ponosna na svoje naslednice. Ponosna sam na njihovo obrazovanje, ponosna sam na njihovo poštovanje i respekt prema Vlasini i prirodi. To je verovatno ono što roditelj najviše može da dobije od života. Jelena i Milena su bile već velike devojke kada su njihovi roditelji odlučili da se rastanu. To su priče koju svaka porodica ima za sebe. I sve je to drugčije, sve je individualno. Bilo je to u nekim godinama kada su one već bile dovoljno zrele da mogu podneti tako nešto. Lepo su se isporile sa svim tim. Ponosna sam na njih jako. I na to što su u poslu sa mnom, što i kad nisu ovde, iz srca navijaju za me. Šopsko sirenje se lepo zapeklo. Sos je uveliko spreman, pa svinjski file premazan senfom može na roštilj. Malo na plotnu, pa malo u seckane lešnike, pa opet malo na plotnu. Dok Lidija privodi kraju i glavno jelo, njene gošće stižu na obalu, pa Jasmina ubrzano postavlja sto u prijatnom ambijentu letnje kuhinje. Još samo par detalja i sve je spremno. A spreman je i desert, koji domaćica premazuje umućenim i malo prohlađenim šlagom. Dame zadovoljne i nesumnjivo gladne posle ozbiljnog obilaska stižu, a Lidijina pomoćnica ih raspoloženo dočekuje. Da sam samo došla i da vidim ovo cveće, meni je svega dosta. I nisam ni gladna, ni žedna, ničega. Znači, oduševljena. Čim su se smestile, primetile su dekoraciju. Jutros je bilo sve u znaku koprive, a sada je nešto sve u znaku breze. Podmetači od brezovog drveta, dekoracija sa brezom, nešto prelepo. Ja ovo nisam videla. Pošto naša domaćica sve crpe iz prirode, svidelo mi se sve. Mene je fenomenalno, nego me zanima da li se ovo jede. U mom kraju ne, ali možda je ovde neka druga moda. To već ne znam. Možeš da probaš. Srećom, Slavka nije probala cveće, a Džemina ih je podsjetila da je to ipak samo za ukras. Naša domaćica izgleda baš kreativna. Sve što je našla u prirodu iskoristila je za dekoraciju. Da, baš je prirodno i originalno. Nešto si mi promukla. Noću sam pevala.
A pevala si zato što ti je muž došao, jeli? Jeste, jeste. Ko je meni pevala na njenom mestu? E sad uzmi sok da ti popravi glas. Izvrstan je, ali ne znam šta je. Probaj još malo, popravlja glasne žice. Nisam sigurna. Ajmo i mi, devojke. Ajmo i mi, devojke. Ajde, živeli. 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 Ali ovde, po meni, ima nešto i gorko i slatko, ali ne mogu da procenim šta. Ne mogu ni ja. Ja takođe ne znam. Čista misterija. Pitaćemo mi kasnije domaćicu da mi vidimo šta nam na meni, ugladni smo. Zna Ivanka da je bolje pitati nego skitati. Predjelo meze iz gradinu. Mislim da se ovo čita mez iz gradinu, po našenski, po šopski. I sigurno sam da je neko povrće u pitanju prirodno-organsko. Ja ovo ne bi ni pogađala, ja stvarno ne znam. Sačekat ćemo mi da dođe predjelo, pa ćemo tada odgonetnemo šta je. Pa, žene s juga, moram prvo da vas ispravim s ova dva padeža. Debre iz gradinu, kod nas je iz gradine. Ali da vidimo šta nam je glavno jelo po šopskim. Pa ja od šopskog znam samo za šopsku salatu. Osim glavnog jela što se zove po šopski, isto to ste čuli kod mene u goste, šopski jezik koji smo svi pričali mi. Ja po šopski jezik ne znam ništa, no po rađevski, ali ću rado da jedem ovo šopsko što god je. Desert šumska priča. S obzirom da smo danas ceo dan pominjali te borovnice i da toga ima puno ovde, možda je nešto sa tima, možda i nešto što je ona smislila na neki svoj način. Sad će da stigne predjelo, pa ćemo da vidimo šta je iz gradinu. Tako je. Dame već upisuju prve ocene, dok Lidija servira predjelo koje je izazvalo jezičke nedoumice. A u predjelu nema čega nema. Nešto pravljeno, nešto malčice i pozajmljeno. Burda je mlečni proizvod koji sve više postaje brand. Burda se pravi od kiselog mleka koji se cedi i fermentira 20-ak dana, a specijalitet je Lužničkog kraja i mi smo za ovu priliku vurdu pozajmile od Lužničkih rukotvorina. Sa iste adrese stigla je i riblja pašteta. Ova je napravljena od bandara ili grgeča. U Vlasinskom jezeru živi preko 20 vrsta riba, za danas smo izabrali ovo. A tu su i šopski krompir, pravi leskovački urnebes, sušena šunkica i kuglice od hiljde sa orasima kao svojevrsna jestiva dekoracija. Kolutići paprike, malo hleba za podlogu i kad se sve to skocka, meze može na sto. Kako da odgonetnemo? Sad ćemo da pitamo. Isto, da. Izvolite. Dekorativno isto. Meze iz gradinu. Izvolite. E sad bih vas pitala samo ovaj hladan čaj ili šta je to? Mi ne možemo da odgonetnemo šta je. To je čaj od čage. Čaga je gljiva koja raste na brezi. Evo ovde možete videti kako izgleda. Do sad nisam pila čaj od te pečurke. Nismo navikli na takve ukuse, ali naravno kad bi koristili češće, navikli bismo se. Za čagu nisam ni čula ni videla. E, baš vam. Možda jesmo i videli, ali nismo znali šta je. Možda je u našim krajevima ima. Baš fino. Ovo je predivno. Jako ukusno ovo. Probaću sve. A na vojvođanski način nema ništa, ali meni ovo... Ukusno je sve. Kod nas se tako ne sprema. Mi smo Vojvođani, mi volimo hranu koja je jaka i koja se sasvim na drugačiji način sprema. Predjelo je bilo super. Ovako mala žena, maštovita, ja nemam reči. Da probamo i pitu ovu, kako je izvrsna je pita. Kod nas ovo ne prave, jer ovo je zaista lepo. Meni se i urnebes ovaj sviđa. Baš je lepo. Dame sve tiše, viljuške sve glasnije, samo Slavka ne posustaje. Ne znam se šta je lepše, ali ovo suvo meso ipak je suvo meso. Slavka je najveća pričalica i najzanimljivija je. Ja sam za ono red slanine pa red šunke. Pa i ovde ima neko meso. Meni se čini da je to riba ili nešto, neki specijalitet od ribe. Većinu tih stvari iskreno nisam jela. Bila sam malo u dilemi. U jednom trenutku sam se čak malo onako poljuljala moje samopouzdanje, pa šta ja sad da radim pored svega ovoga. A posle sam razmišljala, ovo je predivno sve, Lidija, tako.
dobro servirano, ali glavno jelo posebno mi se dopalo. Neobičan i miris i ukus, ali je prelepo. Najmanje mi se dopao glavno jelo. Preobilno i sa mnogo začina. Ukus je bio dobar, izgled je bio fenomenalan. Posluženje je bilo jako lepo. Kako se zvalo, ne znam, ali jako, jako je lepo. Po šopski. Baš je bilo preobilno, ali je bilo preukusno. Pošto su privele kraju i jelo po šopski, dame su spremne za šumsku priču, ne znajući da to nije sve što im je vredna domaćica pripremila za danas. Iznenađenje dolazi na kraju, a poslastica samo što nije. Tek kad i nju ocene, ona će moći da im se pridruži. Moja šumska priča je završena. Lidija je svoje u kuhinji završila i otišla da se presvuče, a za stolom borba sa kašikama. Dame kao da ništa do sada okusile nisu. Baš je ukusno. A nama? Evo i vaše šumske priče. E, baš vam hvala. Mi smo mislili da ste zaboravili na nas. Tamo posla. Izvolite. Ovo je ubistvo. Alvar, ja čum. Da možda da obrnete redosled. Prvo krenemo od slatkiša, pa dokle stignemo. Malo jedeš, malo pričaš i na kraju. Sita si ispričala i sve pojela. Ceo dan jedemo ove borovnice. Ovo dezert je bio fenomenalan, izvrstan. Pa ja smo gde ćeš po nešto da jedeš, to je tamo specifično. Da. Nemoj da te čuje da si kod mene rekla ceo dan jedem ovo ljanima, sve da jedeš. Obavezno se. Ja bih volila da ovo ima kod nas u Gruži, ali nema. Ali zato kod vas ima šljiva na pretek. Ima na pretek, sad je sezona branja šljiva, pozivam vas kompletno na kupljenje šljiva. Ako mi budemo jele ovako, a kod tebe kupile šljive, nema ništa od toga, ti ćeš propasti. Nećemo ti biti mnogo od koristi. A možeš neki kolač da nam poslužiš sa šljivama? Pa neću ja mnogo da vam spremam, treba da visi na vašu dijetu i liniju. E, to smo zaboravile. Ostale su kući dijete i linije. Jedino je Slavka ponela. Da, da. Od kuće, pošto celo vreme nam priča o dijeti, kad ja pogledam njen tanjer prazi. Pa ja svako večer kad legnem, ja kažem bit ću od sutra na dijeti. Pa sutra kad ustavim, ja opet kažem bit ću sledećeg dana. Ko bi odoleo ovako ukusnom i lepom kolaču? Ja ne mogu. Ja! Znala sam. Da odoliš, ne možeš da pojedeš. Razdragane i nasmejane, gošće su zaboravile na liniju i sa šumskom pričom uspele da izađu na kraj. Još jednu kaficu i baš bi nam prijalo. Uz dezert. A posle šumske priče, drage moje, izvolite kafa. Izvolite. Hvala. Baš će nam prijati. Izvolite. Hvala lepo. Hvala. Ali sve je bilo odlično. Hvala. Pa vidi se po vašem tanjiru. Ja sam zbrisala sve. Što jeste, jeste, mislim. Meni je prijalo. Dok lagano uživaju u omiljenom crnom napitku, dame zadovoljne, upisuju i poslednje ocene za danas iščekujući Lidiju. Ali domaćica treba da nam dođe da je vidimo gde je. Sad će on. Minute, da. Da nam se otišla je po borovnicu, ja mislim. Pošto su obavile svoju dužnost, gošće su uz smeh odlučile da domaćicu dozovu pesmom. Jednom od onih koju sve znaju. Lidija, ruj čašija. Lidija, Lidija, ruj čašija. Evo je! Nadam se da ćete Vlasinu poneti u koferu vaših lepih sećanja. Nadam se da ste lepo ručkale. A sad, žurka! Slavka, ovo je za tebe. Teško. Trebali smo mi sve da pojedemo. Izgleda da ćemo da istresemo sada. Žurka nego šta? Dobro.
puni ugođaj, Lidija je svojim saputnicama dovela čuvene trubače Nebojše Sejdića i iskreno ih oduševila. Očekivala sam neko čudo od ove naše Lidije, ali ovo nešto, to je bilo fenomenalno. Fantazija. Trubači su posebno iznenađenje, kao i danas predstava na Letnikovcu. Naša domaćica je jako kreativna, maštovita i baš nas prijatno iznenade. Onako kako su završile ručak, tako su i otišle. Praćene energičnim zvucima Sejdićevih trubača. Lidija Arsić, Leskovčanka sa stalnom adresom na Vlasini, se pokazala kao odlična domaćica, a ostale takmičarke kao ništa manje dobre gošće. Uz poklončiće za srećan put, razigrane dame su prezadovoljne napustile lepu i mističnu Vlasinu, koju će već za 7 dana zameniti neki novi, ali jednako interesantan kraj Srbije i neki novi, još neotkriveni specijaliteti bogate srpske kuhinje. Do gledanja za 7 dana.